Dobar dan, dobri ljudi. Ha. Jutro je rano i evo, sad ćemo napraviti doručak. Kako? Evo ovako, vidjet ćemo čega ovdje ima. Stavi, lažem, već sam davno ustao. Ovo je sok od bence, odnosno pomešao sam bencu, lubenicu i limon, pa sam napravio limonadicu od toga, to je neki drugi video, ali evo šta nam je ostalo od juče. Ostala nam je ova dinja. Evo sad ćemo dinje napraviti doručak i to ne bi trebalo da bude suviše teško. Evo se šta da se radi. Ja i dalje mislim da sam debel, u stvari ja sam debel, sa šta je tu je. Eto, može i bolje, ali... evo, jedemo više voća. Svako ko jede više voća, bolje prođe. Znači, u životu nikad nećete zaželjeti, kao... Jeo sam previše voća i kao... Udebljao sam se jer šećer boji, mislim, da. Šta da se radi? Treba jesti više. Voće u originalnoj formi. I sve će biti super. I što više uživati u letu. Šta sam radio? Otvarao sam juče konzervu i svaki put kad nešto uradim ovako, povećam malo sebi krvni pritisak, onda krene ponovo da curi, ne mogu da nađem flaster u kući. Jer nisam navikao na krvarenje i na ne znam koje kakve lekove, tako da. Više dinje, bit će bolje. I nemojte se raskrvariti, otvorio sam glupu konzervu ananasa i uhvatio je za onaj poklopac šta li je, što je već odsečen. A dobro, šta se radi? Hvala što ste gledali video Čiča iz Rogače. I eto, nadam se da ću smršaviti uskoro.